Fortune stream. Wait, I'm in Minecraft. I was in FA. Wait, my stream copyright URL. Okay, I'm live now. So, take my link here down. That's my channel. I'm 4K subs. Hey, wake up. Wait. Hey, wake up. Can you move this pirgox? He saw what? Hey, wake up. Can you move this guy pirgox called Pam for Kilaura? He messaged me. Of can you move him? What did he send me a screenshot? Okay. What a screenshot for what? What did you say? So, wait, I send you a screenshot. He said, move me. Look. So, can I get to the YouTube rank? I'm live. Yeah, one sec. You're live? Yeah, I'm 4K sub. Oh, yeah, I see. Yeah, what's your address? Well, Bruno Mate. That's like my channel on YouTube and my nick in game, Bruno Mate. I'm waiting. It's fine. Just wait a second. I need music sounds. Music. Do I chat the cassette? Microphone muted. Microphone live activated. Live. I'll leave it. Music. Wait, okay. I'll be right back. User left your channel. Watch preacher and I'm speaking English, Bruno. Wait. Check on the rank. Connected. User joined your channel. Bruno? User joined yeah. Your channel. Bruno? Yeah. Bruno Mate? Yeah. Yeah, sag. Du hast ja 4K Subs, gell? Ja, yeah, I'm live wir now. Die Applikationen sind eigentlich gerade offline und deswegen können wir den Rang nicht geben, weil wir die. Weil wir die. Willst du mich verarschen oder was? Weil wir die Anforderungen verändern. Ah, bitte. Kann ich die nicht geben. Mein Freund hat also famous Gang Member Jax. Ja und? Und er hat gestern bekommen. Ja und? Ja, darf ich auch? Nein. Gestern wurde mir. Nee, heute wurde mir gesagt, dass die Applikationen dafür geschlossen sind. Also die Application. Weil wir alles umstrukturieren. Was müssen sie machen? Du musst nichts machen, du musst warten, bis wir fertig sind und bis die Owner entschieden haben, ab wie viel Subs man Famous kriegt, ab wie viel Subs man Twitch kriegt und so weiter. Aber weißt ich glaube, das reicht, alle. Nein. Was? 4K ist muss, nicht reich. Muss man gucken. Muss man halt gucken. Okay. Müssen wir halt gucken, ob das reicht oder nicht reicht. Aber da musst du halt ein bisschen warten. Fast 5K, alle. Wie was für 5K? Fast 5K Subs. Aber ja, 5K kann... Subs. Ja, was damit? Ja, ich hab fast alle. Ja, das ist. Guck mal.
wie gesagt, wir umstrukturieren gerade das alles. Sprich, kann sein, dass man jetzt YouTuber kriegt, nicht nur mit 1000 Abonnenten, sondern mit beispielsweise 4000 Abonnenten. Okay. Und dass man dann Famous kriegt ab 10.000 Abonnenten oder so. Und deswegen was, ist... Also ist deswegen groß. Ist gerade geschlossen, genau. Ah, ja. Deswegen ist gerade geschlossen, weil die Owner noch überlegen müssen. Okay. Ab wie viel Subs die das und das machen. Weil es haben viele Leute, YouTuber und Twitch, die man einfach gar nicht kennt. Und das ist ein bisschen schade, finden die. Aha. Jetzt muss man gucken. Ja? Ja, okay. Komm einfach in ein paar Tagen wieder und frag nochmal nach, ja? Aber das ist doch scheiße, Alter. Warum? Scheiße halt für so. Mich, Alter. Ja, das stimmt. Ich wollte aber YouTube haben. Ja, die anderen verlieren das wahrscheinlich aber auch. Sprich, die Leute, die jetzt YouTuber-Rang haben und nicht zum Beispiel 4000 Abonnenten haben, dann verlieren die auch. Okay. Ja, also, ja, okay. Ja, bis dann da. Alles gut? Ja. Gut, kein Problem. Disconnected. Nemo go dobiti od YouTube-a. Ne mogu dobiti YouTube-a. Zašto ne kupi, bro? Zato što su zatvorene ovaj, kak se zove... Prijave. Zatvorene su prijave dok oni ne odrede koliko će trebati subscribera za YouTube, jer će vjerojatno to treba za YouTube 5k. Za YouTube? Da. I onda će svima sad skiniti rankove, a za Famous... Pa ja već imam 5k, a Famous imam. Pa dobro, ali ti šta dobiti YouTube? Kad se zatvore, skinit će svima. A ja neću moći dobiti rank dok ne dobijem. Čekaj, 5K. Game, kako se, Bruno Matis. Jer rekao je da... Da. Ajde, daj me u game. Jesi? Jesam. Evo, ušao sam, ajde im vitaj. Tem crate. A disabloni su. Tem accept. A disabloni su. Kako je Jelix dobio YouTube, ja ne mogu dobiti. Isuse moj, bože dragi, lik ima 1 nešto kaj jebote, ja imam 5k skoro. Znači, pa znam što ga niko ne gleda. A niko ga ne gleda, jebote, mene gleda po 100 ljudi na stream. A ko je ovaj Jovek, Stefan? To je moj Irlo drug. A dobar. Kralj lik, da. Samo što Nemačka mu zastava jer se preselio u Nemačku prošle godine. Ko? Sapiri? Ne bre, Jovex. Kaži da je. Znam ga od tipa od mojih 5 godina, možda 6. Sapiri se isto preselio u Nemačku. Ko je taj random? A i se kažeš ko je taj random, ali znaš lik. Pa ne znam. Još kad smo igrali Vereniti, a ne znaš. Ajde ću. Jelix, Gucci, Cave, druže, jebem ti, oca mrtvo, team create. Ajde, meći. O, moj bože, Jelix ima rank, ja nemam rank. Kako tužno. Aj, čuti, digra, Spectral. A jebote, is. Ljub si, Stefane, znaš. Ludi Stefan. A još me invite tu team jebote, Allah. Jes ti retardiran, teams are currently disabled. Boli me kurac, invite me u team. Mrš u pičku materinu. A što boga psuješ? Što boga psuješ? Boga. Ajde, ne baj timove. Kako se meni vrata stalno magično zatvaraju. Joj. Aj, otvorim, ona se zatvara. Glupi Hrvati. Stefane! Stefane, nemoj biti toliko toksik, rekli su ti ovi. Ko je rekao? Bruno, nemoj molim te psovat boga radi kretena Stefana. Okej, sorry, neću ja više psovat. Sada streamaš? Da, aj nemoj psovat boga samo. Ha, pozdrav za stream, pomiluj boga. A neboj bi glup. Volim boga, poštujem boga. Retarde. Ja ne znaj kod si stream, zato što se psuje boga. Lupa ne ja. E, neću psovat boga majke. Znači tebe mi... Jedino ako u lavu upadnem, onda smijem.
Zašto Stefan mora biti toliko toksik? Ja mislim da se ja te druže skinuo moda sa streama zato što si se svađao i mislim da ne moraš sad da odjednom sam toksik kad nemaš moda ili tako nešto. Ne znam li da sam ti skinuo moda, što me ne interesuje čak što više. Jeste ovaj Stefan kralj kaže jedno, ako ti ja jebem mamu onda se smiješ. Pa nemaš čuč, glupa je na wet listin. Šta ovo ljudi, bilo je 100 gledatelja, a sad ima 30. To zbog Stefana. Nema na čemu. Da, znam ljudi da je zbog Stefana. Evo, sad opet ima 50 i nešto. What the fuck? A dobro to sad, što sam startao tek stream. Jebem ti na anu. Koliki je moj ekran? Ovi su mi najsmješniji, imam moda kao dok imam moda sve super, a onda sam ja toksik posle, a isto pričam, isto radim svoj vreme. A kad je dobio demote i blok, onda ko? Odjednom ne odgovaram. Ko? Super je od. Ko? Posti brate 20 minuta ranije krenuo stream. Što sada idem igrat malo efekt. Bruno, dakle dolaziš iz Njemačke i Frankfurta, koja je vezija 1.70? E, kaže ti ovaj Ante jedan da ga ambanoš sa kanala ANT3H mu je nik. Neću ambano, toko majmuna glupog. Daj meni moda. Ne dam ti moda. Zašto? Zašto ću ga ambanat? Neću nikoga banovati ambanat sam ako ne pravi sranja, aj ozbiljno daj moda. Stefan, jebem ti Zurteha, jebem i ja Zurteha. Druže, ja ću majke imati ići na sub za sub, dođem do 5000 sub, oduzem Famousa malo. Mrš! Uzao je geploje, pička. Kako si jadan. A šta je ovo? A šta igraš to, retarde? Vidi ovo! Udara me sa 7 blokova, frajer. A šta igraš to, majmune? Ovo je hakle, brate, to je pozdrav. Ko igra sa Brunom kad se igramo ja i gang member. Sad ti čitaš moj chat. Gang, da, gang menger. Tamo sam ja to pročitao. Wow, ti si pročitao. Baš tamo. Evo nova epizoda, da se izreklamiram. Hvala care, 31 gap. E jebi ga, ne mogu link da ostavim. Tam sljedeća stanica Kolandija. Šta je ovo? Jebe mrtve ovom Edinu. Sledeća stanica Holandija. Prav se hvali kako me je dosa, koji kancer ovom. Šta se hvali? Kako me je dosa. Vidite on, mokušnice. Da je to sada? Vić, pa mjesto gdje živi, znamo na čime prezme. Kako je to Selendra sad, ružan? Ime prezme, ime majke, ime porodice, sve... Daj meni, daj meni! Mjesto gdje živi, vić kako će njemu Murjan nam vratiti od pička, ali mu mater, ne? Zbog tuk Njemačku ideš u zatvor. Pa dok ćeš i ovdje otići u zatvor. Mamu mu jebem. Imam još sve rekordano. Hvala Stefane za stream. Nije problem. I samo da znaš to što ti govori za nož. Meni obježa će mi dati... AK, Redline, nije mi kao život dao. Plus mi je skamo za 20 eura i on govori da sam ja skamer. Pa ne očekujem ja da će meni dati. Glasi do, sad ću gledaj u sepke. Ne očekujem ja uopšto da će meni dati stvari. Ja samo gledam kako će da uspe da se izvuče da ne da. Bruno! Bruno!
Runo meč, šta igraš to, šta igraš to, šta kucaš da igraš to? Evo bušim tu likove neki. A da li smaraš toliko jebote moj tata. Evo Stefane, pogledaj sliku. Tek sekund. I frajer me skamo i on govori kako sam njega skamo, ovo. Kaže, pali stream da ne gledam onog siljaka. Koga? Pa tebe jebote. Ma mamu mu jebem. Naravno znam ja da bi svi pre mene gledali, ovaj jedino što ima kvalitet bolje, nemaš ti to, nemaš... Nemaš nada me jebem ti... Neću boga psa. Sedem na stolicu, malo sam se... A šta čagaš jebima? I sad mi dođe ovaj švabo tu. Mkjeland. Jebi majku švapsku. Allahovi robovi. Kako je lik šita? Merhaba. Izađe od... Kako je izašao? Znači ljudi, sad se izbacu epizodi, idemo da vidimo ko će biti prvi komentar na epizodi, brzo. Tekstura vam je, brate, skroz nevidna, kod da nekoga boli kurac, realno za to tekstura. Bruno, mate. Gde igraš ti to, na... Šta kucaš, ko se ta šta? Pa ideš na FD. Mislim, koji je to server? Ko je ZRD? I dođe mi Daxi Lights, neki kid od 5 godina i sad tu jebem ga tu malu mozak. Ejde kurac, Steam 4. O, vidio ga, Dom Lesa, ovaj mi je poznat. Aj, Jasko, uđi vam. Damn, invite gang member X. Retarde malo, ne uđi na UHC. Jale, Jasko. Jasko mira. Leti oba dvojica, a? I ovaj leti. Ko je ovaj dao ser radnih verija, majke mu baš. I ovaj happy glup ima, pa nevjerovatno. Daj men neki rank malo da se širim kad mi dođe rodbina. Aj 15 na jedanak, može. Najbolje svi da se boostate i da svi pravi, ovaj, da me svi udarate. Ako je požen, a? Vidio, dvojca tima je, trojca na mene. Je strigerovan? Da. Jebite si mater. Mate, stavim vodu. Ajde jebote i rucu. Selam aleikum. Aleikum selam. Ajde shiteru. IP od Vrtala, nema nikakav IP od Vrtala, ima IP od Venixa, venix.rip. Sad još ovo. Bruno je malo triggerer, što znači da će dobro minat. Aj uđite u UHC. Igram FD malo. Kako su jadni. Likovi se boostaju. Koje se dobio ušao majkom u mrtvu jebem. Opa vidi, ja nemam helmet, ja gledam što oni meni skidaju toliko. Kad starta? White list off je za vas sirotilju bez ranka u 18.15. Vidi! Ne vrišti. A za nas gospodu, kad oćemo razmaša starta oko 18.20. A da li idu 3 na 1, jebo vam pas mater mrtvo. Jebe vam pas mater. Džubrad 1 neoplođena. Druže, to je bukvalno FFA, šta je to jebot? Pa pogledaj, evo gledaj stream. Pa gledam stream i ne verujem, brate, ja mislim da bi ja... Još je ovo, majke, još na kuću, drvim glavom u glavu. Dobro, dao sam drugom nekom liku. User joined your channel.
Ja sam pričao sa Bruno Mate kad imao 100 suba i bili smo drugari, pa sam kvitao MC, pa sam se vratio. E pa jebi ga, sad Bruno ima 4000 subova i ulači se meni za share. Ako imaš nešto protiv Hajnled, šta je? Aj sad najbolje bi bilo da vi uđete u HC. Evo ga, ušao sam. A hvala, lako, drago me. Tema accept, aj. Čekaj. Damn, invite Bruno. Ajde, hej, okay. Stefan, chat. Ko si ti sada, jebote? Ko si ti sad? User joined your channel. Druže, edit channel password. Your channel was edited. Ajke, evo majke ti. To će jedan mod, moj ofis. Ne reka me, nemojte me kikat. Neka ga, nije kidaj da nije. Nemoj ga, ostaj ga, nije kidaj. Your channel was edited. Koga kika, ja ga banam, bro. Nemoj mi koga. Evo, sve radi se nešto. Ne znam ko kika, brate, aj tamo. Kak se zove? User left your channel. You were moved. Gdje sam? Alo! Joj, Stepane, srpska Bosna, da ću ti frenda da imaš. Opa, ti si moj friend. Ovo friend, u pičku materno dobrog ranka. Invite me. Ja ću ti invite. Ne mogu ja, samo ovaj Srbin može. Evo brate moj, ja sam tebe invite-o, ti ako hoćeš uđi, meni bi to mnogo značilo. Jugoslovenski tim imamo, šta vam je pičke? Ili sa područja velike, neću. Srbije. Neću vam početi na temu. Ej Stefane, gađat ću te s Mortikom. Ne kaže se s motikom, nego motikom, znači gađit ću te motikom, razumeš glupane? Baš u pičku mater. Piše se, the hit listed. Everyone, Sandra Afrika. Naravno, ja sam Bruno White listovo, pošto ja imam ranka, on nema. Popušiš mi kurac. Ova jasko druže, random, nikoga ne zna, ima li... Malo mrtve, a? A odakle tebi 5000 subscribera, Jasko? Vako me šeru. Čak sam i ja stigao Stefan, a? Stefan Šiter. O ti Stefan, majk. A, idemo da imamo, da li će vidjeti ovaj naš... Bolje je Stefan nego neko s kurčem, jel' tako? Brate, sad će tim... Ovaj naš tim se zove Velika Srbija. Nego Jugoslavija. Nego... Šta je to druži? Ustaša. Nego se džave džamija. Čekamo Stefanov komentar. Kikalo me jebo mater. I mene. Ovo je lako, ovo je bilo. Connecting, ja ne mogu da uđem. Isto. Aaaa, možda zato što smo Bosanci. Aha, evo ušao. Evo ušao. Pravi team prvi da imamo. Team, create. Ajde, prvi! To je ovo kurac! Team Jugoslavia. Team invite gang member. Da smo prvi, vat. Je, jedan STTM. Cut clean, lucky leaves, no fall damage. Backpack, bruto. Štl piše team 1, brate, team 1. Čekaj, msgh 4, ppi, gamer, evo ti kurac. Ajmo, braćo, daj mi moda, Bruno. To kill utaku, da, moda, neko napiše za utak Srbin, ovaj bano. Što me ovo dotakla sad nešto. Mod ovdje, dobar si ti meni. Ovo je presetno. Gde prestani s tim zvukovima? Gde prestani, bok te ne jebo. Poz ljudine, koji je pek? Pek je za danas prvi. User left your channel. Čekaj, napiši da su aplikacije zatvore. A? Gdje ovaj glupi sad Jasko, majku mu jebe mrdu.
Ko je ljudina? Pek je od ovoga. Daj mi neki join rank, nešto da mogu dolazim. Evo. Kaže, evo i ne da ništa. Da sam dobio. To je to, brate, VIP join very important people, to čak i ti nemaš. Ja rekao server group, wow, dobar. Friend mod join VIP. Znači, možete me sa vi oslovljavati slobodno. Server group assigned. Server group assigned. Dajmo sebu. Ja sam sam sebi friend, brat. Server group assigned. Nemam prijatelja, igram Minecraft. Na koga me to posjeća? Na debelog Branka. Ova se ispišana, pijem vode, treba to rechargeat, razumeš, pošto se bavim bodybuildingom, razumeš. A baviš se ti pičko materno, ko pa šnjivu cijel dan kaže, ideš u teretanu. Dobro. Aj, ne mora reći da je tako. To jest da nije. Šta je ovo? Spremi sliku kao... Save. User joined your channel. This is a dollar mate. Dollar zone mate. Šta? Gdje ovaj je Srbin, Stefan? E sad još on negdje. Selam aleikum. Reko, selam aleikum. Aleikum selam. Pozdrav i tebe, moj tata. E, jel sad 18.15 Balkanci, jel sam dobro namestio sad? Da, skoro. 18.14 sam na mom PC-u. U PC-u, brate, personal computera, izvini, brate. Ne znam ni šta zna, jazz, čepi, retarde. Uglavnom, izvredio sam ga. Sad će whitelist off. Pazi sad kad bude whitelist off. Pazi sad, druže, za minut. Sviđiš sa 50 igrača na 200. Aro, dođe me neko. Napajtamo, mi ima 500. Pa normalno ima 500 igrača, evo te kad se... Kad je stavio crack on server, bog te nema, možeš altovat ko kako hoće, ovdje lepo, uredno, sve lepo, dobri igrači i tako dalje. Sa ima ljudi. Kak ste mi danas? Kaže Vasko, slušaj što je Vasko na Discord objavio, sad ću ti počitat. Ma zajebam te, tem pak nisam, ja mislim da ti Bazi was moved to your channel. Koji buddy? Ivan! Alo. Ćao Ivane, Srbine iz Srpske Crne Gore. Ćao vas u Srbine. Zdravo. Gde ste braćo Srbi iz Crne Gore? To. Kaže Vasko. Ovaj. Vasko, slušaj, manke. DC Jackse iz Velike Srbije. Ja sam Bosanac, znači jedini Bosna objavio. Federacija Bosne i Hercegovine. Objavio, brate, Vasko. Dolazi za 2 minuta. Sad će, pičku, Vasko bio na TS-u, kraljina. Slušaj, Vasko objavio na Discordu, kaže hvala svima na podršci, uspjeli smo da na Second Life-u, da ni na jednom UHC meetup serveru da nijedan ne bude čist od hakera, na svakom mapu bar jedan haker. Hvala svima na podršci, samo ovako da nas nemo. Ja opravio. E, Lik je registrirao 1600 i nešto accounta, poslao bi je screenshot i svima je dao u grupu. No, seri. Cijeli dan je registrirao accounta. Znaš ti koliko on silovo svoj ovaj router je od? On sve što radi na YouTube-u propaštava paliču server. Ali ne vezi, treba se upropasti kad server kurcu ne valja. Brate, mene strah da me donesi kamove. Da nas kamove, Jacksa. Ok, Jacksa skamo, s kojim je stalno svaki dan tu i puca ga. Ja ne bi s njim niš. Meni pokušao chargeback, stare, ja napisao appeal, ne ja napisao, Edo pokušao da chargeback, ovi odmah vratili, nisu ni pročitali do kraja. Znači, čim je Edo, automatski ti vraćaju pare.
Jackse. Jackse. Jacksu. Alo, Srbine. Odmah se javlja. Odmah se javlja, vidiš, to ti je to, brate. Odovi sam znao da je Jack Srbin. Bosanac, Federacija Bosne i Hercegovine, musliman, ali je Izetbegovića. Alo, zašto Stefan ima sve rankove, ja nemam nijedan, alo. Što sam ja ovner. Ovo je da. Da si jedan, alo. Ej, ona je botina teška mi napisao, jebem ti mrtve usta. Ivane, jesi jebem pravi? Ja tebi mrtve da. U šupak. Nemoj bolje ti druže usta. Da vređaš, pusti ne da vređam. Ajde, dobro, ajde jebim, botina teška. Druže, nabijem ti to ime mrtvoj majci, ono što ne treba. Kako je to ime, jebem ti mater, odbrati. Nemoj smarati, randome odjebi. Eto, izređao sam ga. Trebaš malo. Mislim da me ta jedna targeta ono UHC-u, druže, jebem ti sve što ti hoda po kući, sve što imaš u kući. I kjera, ako imaš i to ću se zavrati. Zašto si rekao kjer, jevo te? Zato što nisam rekao Bruno. Ha, Bruno, brate, ko džukile neko ime. Pa to je mene sada sam... Stefan mi se zove Kjer. Ohohohoho, kome se Stefan zove Kjer? Sad tebi jebote. Ti imaš ime koje je namenjeno za Kjera, a Kjer... Bruno! A Kjer ti se zove, brate... Šta si ti džove, Jax, jebote? Po imenu, pravom srpskom imenu, brate, to jest... A dobro, i Bruno je srpsko ime, i Mate je srpsko ime. Evo ga, se mi napadmi, nemoj da pričajte ništa. Jesse, Dino! Kada ste prijedošli? Da ima. User was moved out of your channel. Lekni su malo, ovo je bočina teša, spavno mi skijerni pa mrna. Druže, toliko je glup, pazno je to strašno. Kako ide? Ma ništa, ovo je dobra ide, evo igramo Svenic 103. A šta su, što sredi server, a? Uglavnom, danas sam platio server i onaj... Broj je skoro sređen. Ko si ti sad, druže? Deba, pušu me kurac. Možeš ti Stefan rapo treba. Hoću. Ne, Stefanu kažem, da ga izudaram. Šta trebamo, imune? Da te izudaram. Stefane, kreću mi Minecraft! Ulazi odmah, noge ću ti slomit glupne bosanske kad imaš loš komp. O, vidi, Dina Srbina. Puno para, aj bježi to. Alo, Stefane. Ajde, ulazi! Reaplovat ćeš jedan trailer. Kroz koji dan. Debi. Ja. Koliko para? Daba. Ajde ba drugarski, ne budi pička te. Ušutio se, djeli. Samo pare, Ma pokušam bre ome da smesti mute. Aj mute, čak, koga treba, aj. Ma na Menexu. A smara bre neki random što ne zna da igre. Pa Dino, Stefan ti Blacki sa NSL-u, ajde. Dino. Dino, koji rank imaš na SL-u? Da, Link, not a part of any team, pa druž, neće niko s tom da igra kakav si šnjampo. Vjerovatno u real life-u ne znaš da hodeš. Dinči. Krene da hoda, druže, padne ispred kuće, dovozi ga hit na nazad kući. Dinči se jači na... O kome? Glupi malovniku, ali potina teška se zove. Ono, nik jebote... Ja ne znam, mislim da neko... Da neko autističan može bolje smisliti. Koji rank imaš na SL-u? Admin. Dobra, aj poslušu ti poslije proof. Pa kak se zove ćeš proslijedi taj proof ovnerima pa da Glitcher dobije demote. Glitcher? Da. Da. Tipio je svog lika, kak se zove, svog teammatea do sebe, ja i Adi ga tu i Vanali. I Nadi je u streamu i kod mene još ja snimao. Ukupno bate, 300 blokova ono od svog teamera i tipio ga fazno do sebe. Kad završi. Ušao sam Stefane, ušao sam. Bravo retard, gdje smo teamo automatski. Da. Još ja napisao kak se zove njemu, kak se zove. Ja napisao Glitcheru, MSG, dobit ćeš demo, kaže on neće ti to pomoć. Zamisli. A vidit ćemo. Normalno da ćeš vidit, živa istina. Živa istina. Pite kogodaš. Šta je Vasilij Cake? Da sam solo. Da si solo, jes. Jesi shitter solo, si vaso. Da li su moji drugovi Germani zauzeti? Da li ti pija 4 sekundi pa ne... Pa to do sutra. Znači, pitali su me kreki jer su luce. Da, vas su Srbine. Aš! Dino, nemoj da petak postaviti, pa kažem to sve. Mora pa. Lik mu rekao, ladno, marš. Marš!
A ja tako i ja Kjer govori Stefanu. Na, crvena zvezda le, crvena zvezda le, zvezda le, ale, zvezda le, zvezda le, ooooooh. Ajmo grobari. Čubu dale. Ajmo delije. Čubu dale, ja čubu dale. Ne, veze, to bitno je, bitno da navijaš za naše klubove. Da ne hlupaj. Stuttgart. Ajmo delije, ajmo grobari, gdje ste se sakrili? Čuj budi, ooo, još grobari živi u Njemačku. Druže, zašto se meni vrata sama zatvaraju? Sad kad ih otvorim jebote, stavit ću kamion ću natrati. Zašto se moj Kjer zove Stefan? Jebote, Kjer mati. Aj sad gledam te, zatvori se. Evo ti je dobro bilo. Evo 10 puta sam otvorio balkonska vrata i opet se zatvore. Sad ako se zatvore, slomit ću ih. Aj ljudi, pišite u chat. Ajde, imajmo, Delije ili grobari. Aj pomeri se. Ajde, imamo ti. Budale. Urgiru. Budale. Budale. Nije budale, nego buale. Jebem te usta, te jebem. Utaš krbava usta. Znači sad treba... Dobro, jer će Stefan odmah umre, šalim se. Znači ja ti imam s vama. Mater malo, a? Uuu, znači idemo van i van, to je odmah razlog za to što moramo van i van. Oooo, se prozivao marš u pičku, mater. Kod mene na streamu samo Delije i grobari. Grobari i Delije. G experience. A brate, ne mogu više ovako! Ovako! Druže, ovaj Balkan, ovo je sve propalo. Hoću u Njemačku. Ne, hoću na Havaje, hoću na Havaje. Na Havajima sranje ping jebeš to. Jajau. Znam ja zašto će na Havaje. Tamo ono je Oceanija region, ne igra niko dobro na Badlinu, pa da to da ima ne više finova. Tamo niko ne igra, pa mogu da bude najbolji. Tamo ne bio IP banoman. Ma on bi tamo hako ludio vas. Lik mi spamuje, smestim ti ja mater i u analni otvori. To spamuje onako poruke, znači ono otkad sam ga isprozivao, ovaj neki botina tešk, neki random. Može i ignore. Nema, ignore se, nema. Nema. Ljudi, samo tu. Ne, zelo sve screenshotam, ali lijepo posao dobije permamute. Biće team of 3 u 18L-u. Ne, tavim se. Ko će tamo igrati? Bruno, ti ja Adi ili Vun ili tako nešto. Može, ti ja Adi. Ja dobijam imam blacklistu, čao. Kada? Ja isto, nikad. A laže, Bane, kako vas imam blacklista? Neću. Je vas imam blacklista? Nije. Bruno, hvala što si mi sredio. Reci. Imam stack blokova, kopam zemlju od tebe. Dino! Aj, imam blackliste vas. Pošli imam. Ne možete ga Dino unblackliste, pa neću ti ga blackliste. Kako mu nik? Vas omate. Aj, pitaj neću roći ga unblackliste. Samo je banova, nije blacklistana. Pa da, banovan je. Aj ga unbanaj. Ne, ne smijem. A već ima ban koliko dugo jebate? Ne, kupi, jebo 10 eura. A, sigurno. Vas, i dođe minatore. I opet me bana. Vlaso, ako ti obećaju da te neće banati, ono, odmah kao za EV, to ja ću kupiti amban, eto. Neko vidi Dino, će da te banati, ja ću kupiti amban. Aj Dino, vidi sad minima. Daj me 10 euro, ja ću ga banati. Pa ja ću ti da 10 euro, ti ga prvo ambana i sredi da ga ne banaju opet. A to je malo glupo, neko kupi amban, ako na primjer Freeza kupio amban, da 20 euro i likovi ga banaju namjerno. I bez veze dao 20 eura. Ali pa detektalo mu je nešto SSO, detektalo mu nešto. A to su mu namjestili onaj program. Da, te fore druže, to detektalo mu... Kuji ste border, alo? Nek poz. To rade sve zbog para. Ja idem nek poz, sa vama. Da vas skerijam. Dino, jesi skužio? A da, evo te TPA 600 dana. Dino. A? Jesi skužio kako je Pajčošo da seknula je propo? Kako? Kako? Em, nemaš 300 playera više. Po UHC-u sad imaš oko 300 i nešto. Sekam, Lajke propoj dok je cijelavi retard bio tu. A zato što je škola, Adi, ti, Bruno. Pa nema vezi, kad je Pajić bio i kad nije bila škola. Prije par dana je bilo po 6 i nešto. Kad je bila škola? Da, kad je bila škola. Ne znaš šta pričaš, druže, glupane. Aj, marš. Glupane, stupane. Pajić, juče ili prakšen na tim spiku. I? Pa nije bio nešto raspoložen. Ima problema, nemojte. Sada trudnamo ona fuficu sa drugim, ali. Joj, da je ovo čuo. Sada je ovo čuo, neko mu jebe mater, ja sam sve jedno banovan. Mislim, nisam banovan, mogu da altujem kako odim, ne mogu da budem. Sad ću ja opet te banati. Verujem. Ej, bajs. Reason blacklisted, kao to je samo naprijed da se vidi, razumeš, kao on je banovan. Ja kažem, neću ti igrat na retardinu na serveru, gdje bi retardin, on kao,
trash talk blacklist, kao da bi da se vidi u chatu. Stefane, da me posle neko smaruje što pametan. Si banovan i onda smara retard glup. Bruno, najčim te spona, nemoj se pomirati, da teš down. Znam da će ti helpat. Da će mi lik cvijet. Ne. Što je ovo TP-a 80 godina? Baš Reddit otvorio svoj AC. Da, Reddit. Pa on ti pridržaj Reddit, ali... Ma Reddit to propalo više od... Ali ne, neću ulaziti, Edo ima opa. Zašto ovi više YouTuberi poznati ne izbacuju klipove? Pa pukao me danas, imam proof za sve. Danas sam bio skinu TS. A ti jesko jebote, jesi ti dobar snim ili nisi? Neka budeš neka, ne ma jeste i vi ćete šutra da budete najbolji. Ne, nećemo, ne. On te mene Dino skamo za 20 eura. I opet Jack se pomirio s njime. I brate onaj, i onda je rekao ti je dao 300 eura. I rekao je da će mi vratim. I neki dan mi pričamo nešto, jer ko će na 20 eura, a ono bilo i fazo 10 kalzu. Kaže on, ne nisam te skamo, ti si mene skamo. I počeo mi sad mrtve, počeo njom sad mrtve. I ovo ono, juče mi se javi kao da se pomirimo. Ja mu rekao kao nema ništa od toga i danas me dosao i to priznao na Stefanovom streamu, znači sve je rekao. Imao sve rekordano. Pol sata nisi imao internet. Da, pola sata. Liga puca pol sata. E, držao Bruno, evo Stefane tebi, evo i Bruno. Drž. Što mi pričamo s tom, ja ne pričam s tom retardom. Da su fiksao Sugarcane, to je to. Da su što je bilo sa Sugarcaneom. A znam da je prije bio samo 1-2 ono. Druže, što se tiče Sugarcane, namestili su da ima velik kurac Sugarcane. Znači, ja ću do 1000 do makeam full pro 3 idem u Nether. Imam 40, bukova. A ko si ti sad? Ja se ne bojim klanski PvP-er, a ti si Bruno, ti idi više vest, ja ću ići više salto, da ne kupimo iste stvari. Ja sam na vestu. Stefane, koristiš li još troklik? Nope. Ne brate, to nije ošto prozivanje, to nije kao ne, to je skroz normalno da koristim. Kad bih koristio, ali ne koristim, zato što mi smeta. To što moram stalno da isključujem ako se fajtam, a ovako mi je mnogo lakše, ne moram da razmišljam o tome uopšte. I koga maš ti pjesma? Ja imam i dvoklik i troklik i pa, čuvrok. Ovako normalno klik ćem 5-6 možda. A troklikom? A s lijevom rukom. Troklikom sa istih tih 5-6 imam oko 13-14. Znate li da ja igram sa lijevom rukom? A to je potpuno nevažno, bukvalno sam predstavno to da koristim za to što ne pomaže. A to pomaže koristiti bi i sad, brate, to je potpuno moja stvar da li koristim na mom mišu. Ja drkaš livom. Da. Meni tvoja mama drka, tako da ne moram ja. Ovaj. Da li te nije sramate, evo te? Da li se proživaš u mom streamu? I to ješ u Bruninom streamu. Stefane, ortao sam, BTF. Ne smijem, bojim se pajčeve glave one velike. Imao te pajč, vozi Mercedes. Da, vozi BMW-a, karoserija BMW-a, Jugo motor, evo. Nije, nabuđuje motor od Frizehove i kupljenih Ambanova. Ha! Ovo je još bolja. Frizeh je potrošio jedno 500 eura, najmanje na taj server. Najmanje 500 eura. A najče se pajč prda s timo što da će uti da ga bude sramota što uzima ljudima pare za to. Baš. Mo boli guvo, bre. Boli ga briga, snašao se. Čovjek uzima pare i dan danas, brate, što mi da on njima dao sve, sada kak se zove, te komanda i ako njega nema, kurac, njemu idu pare na račun. Kaj komanda, ba, nekakve komanda, ne razumijem, PayPal je njegov. Pa da, PayPal, ali njemu opet dolaze sve sa bujkrom. Dino, zašto ne preporučite da admini dobijaju plate, a? Plate? Da. Da, možeš jedino blacklista dobiti ga to pitaš. Da mu dražiš, pa ću 2 eura odmah blacklista, da ima auto, čao, vozi. Ja i Jack zapitali za partnera, kaže kad ukloni ove, kak se zove partnere, bete, jole mu partner, jebate, abuse ako kreten tamo. Da, jole mu partner hakuje. Slušaj, jole ti ima jedno srce, a jedan ti 10. I ovaj ti van tepa i ovaj dobije respawn, a ovi dobiju ban za timanje. Lmao. Znači Stefan, nije bio tim. Sve? Znači, Stefan nije bio tim kad te ekspozo flepi. Druže, popiš, a se onaj makro se kupi po verovu i uvod. A ono ludi zurte, jel da? A si se timao tada? Da, druma, ja sam makroserom, brate, pričam. Ja sam makroserom, pričam na Discordu. Kaže, što ste vi bez veze dobili ban, brate, ti i onaj neki lik, to ono nije bio tim. Ja rekao, to je bio zurte, kaže, aaa. Nemoj mi kraste teplove. Stefan, moja logika, frere, vanta, da ga ne diram. Jes League 2 pisali, targetuje full diamonda.
Ne, brate, realno, i da se nismo ti imali, opet ga ne mnogo. Pa gledaj, shvati da je bolje da ideš na lika koji je 2 pisa, dok je free pa healing, nego na full diamonda. Pa ko kaže, brate, ako imam već priliku, ako pustim ovog retrara da se heala, neću ga moći ubit posle. Full diamonda. Ja jebote, kad sam full pro 4 i ne možemo niko killat. Evo, uzim se. Sad si dobro rekao. Ako? Jebu, aj! Kad si pro 4, da se ne može niko ubiti. Ima golden, ne, ili golden retriever ili šta je ovo? Lucky li spadaju japanske jabuke sa drveta. Japanske. A da, i ova mlade. Sto neke crnogorske fore, a? Da. A uprozi, o, Bruno postao naš, Bruno je postao. U, njemac! Vas iz das? Pelez, Pelez, you sess me! Ja govorim vas iz das, ovaj dolazi nemoj engleski. Ne, nego kažem nemoj engleski da počneš da pričaš, neće. Why, dude, why? Give me a fucking one reason. To, haa, isti druže, kad je vrišto tamo, Tyler, ja te banuo. Tyler, you assess me? Fail? Tyler, you assess me? Jeven ti, bog, ja oplakao. Kakva ti je sa faca bilo dok si to govorio? Ko tvoj, ko tvoj kurac? Oho, pa najbilo je malo. Znači mala, brate. Znači malo ti faca bila. Ajde za čepira, evo sad je sam sebi sjema. Šta je sam, Vasovi, znaš što ti rekao? Ko tvoj kurat kaže, i ti kažeš, znači mala ti bila. Rekao sam znači lepo. Rekao si, e nemaj sad da izmišljaš, druže. Šta sam rekao, druže? Nije lepo to što ulažeš. I nije lepo, smeti se. Brate, više imam geplo nego eplo. Ne seri, koliko imaš? Hrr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 r
Ko mora u zatvor ići? Zagreb. Na Zagreb. Kako to? Pa nisu mu dao lijekove, dobro. Au? Ha, ne daju neci ništa za džabe, rekao sam ja. To bi rekao Vasko. Alo, ba, nije ti ovo nemački server. Dobar, TPS. PTPS 1. Bolje je na Second Life. Ovo ti je Black System. Ajne, seri, druže. Ovo ja malo Stefana da na Second Life-u kad ovo ima para da kupi on frizerovi hambanova. Ko da snima? Hello Tyler's dude, you SS me? Hello Tyler's. Kako laga, ili ja dobijam DDoS? Ja, Tyler's odmah skonto da ovo je retardiran, kaže you wanna be screenshot, kao stvarno to ili si glup pa ne znaš da kažeš. Pa evo te, ja tada nisam znao engleski i još sam susreo Tyler's. A sad znaš? Pa znam ga bolje nego prije. I to dosta mnogo bolje od osta. Ja kad uđem u Counter i si kao hello team, imamo to ja zdravuđe team! Tuki ja bija! Stave vode me kika, imam 3 gaple i 4 apple. Ja imam 6 apple, već to je to. Zar je ovog Lucky Leaves, a? To prate, koliko je ovog gaple? A meni ne dropa, vat. A jel stoji u području tu baš? Ja 30 gaple, ja 30 gaple vam. Ja brate, 4 gaple i 4 apple. 30 gaple-ova imam, what? Gde za čepi? Jesu mi do šta pitao, rekao vam. What? Idi pi pivo, jesi čuo? Jaj ti pi, pukao si u start. Nikao fazoni Serbije, na? Da. To me ne drži, ja me jedan youtuber. Ez, imam spektatora, ez. Ko boli kurac. Teško njemu je ovaj. Ne, lik men targetuje. Ez, targetuje tamo u 5. minuta. Pa šta? To ne postoji, jel? Ez, juti glupan. Koji ste border? Resti. Juti tu, pa ne. Koji si border, jax? 2-0 za real. A šta laga ovo, s ovo govno šugalo švapsko? Retarde, trebaš budeš pametan, ali samo nemaš skillo. A report Bruno mate, x-ray. A ti nisi nikad x-rayao, jel? Ne. Osim na Mindplexu, kad smo igrali, ona, ja sam u UFC. Šta je to druži? Ne, seri bol. Ide maj Stefan x-ray u 16, umrem u prvom fajtu, ajde.
Nikad čuo, druže. Ma ja. Ja da X-Rayam. Ma ja. Nisi X-Ray svaki Reddit, jel da nisi? Možete biti sroma. Svaki Reddit, ja sam Reddit za koji kad budem ponovno igrao opet ću X-Ray. Al ne brate, ja ako hakujem, ja kažem otvoreno, ako igram Reddit ja ću X-Ray, zato što je Reddit jednostavno retardiran i svi X-Ray jednostavno nema pojente da ja ne sve da X-Ray. Da ti ni X-Rayaš, jel, ako se svi drogiraju nema pojente da se ti ne drogiraš. Da. Normalno. Ne, nego ako svi imaju prednost, drogiranje je štetno, X-Ray nije štetan. Ako svi imaju tu prednost, zašto ne bi ja imao tu prednost? To što si ti krvao i Stefan. Šta? Šta? Aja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 j
Da. A niko se ne napija kod Zurtek, znači nema šanse. Ko kaže, od? Moj, ja sam ugledao live, a ja sam, znači umirao sam. Što ono, niko nije rekordao? On se napio... Ivan je rekao da se napio i da je radio sklekova i da je pao, slomio zube. Brate, ja sam... Nekoga nokautirao, kaže, pao, slomio zube. Što ono, niko nije rekordao kod Zurtek, na bože, da. Neko iščero boga iz njega, ovaj kaže, to ja pao. Brate, ja sam, mi smo se napili za novu jebate, 100 metara do kuće mi trebalo za pola sata. Za koju novu, Hrvatsku ili Srpsku? Za tatu tvoju, tatu slavi. Ajoj. Oti je već osma aplikacija na second life. Meni i drugu, brate, živimo zgrada pored zgrade, trebalo nam je oko pola sata da dođemo do kuće. Prekrenemo, šetamo jedno 10 koraka i onda neko zatraži da se odmorimo. Gdje si frizeru? Ma ja to čujem da prozivate Adisa pa da se predruži. Ko proziva Adis? Ko je Adis? AIDS. Adis mak? AIDS. AIDS. AIDS the Serb. Što je to? Šta je ovo? Šesta minuta, brate. I si vidio, alo? Ovo kako laguje tajmer, nama odgovara, bok. A, jaks. A? I si vidio, neki lik napravio kako hakujem. Na tebe. User left your channel. Lažeš. Ono u stream. Nemoj srati. Poslaću ti link. Ovo kako nije niko gledao. Meni se ovo ne igra ljudi. Jako vas ima... No Bruno, molim te Bruno. Boš igra s njima. Village. Igraj Bruno, ba 7 minuta, trebalo je dosta biti 15, a baš možemo očekovati. Ma ja sam full diamond već. Jer se čuo u pozdini. Sad u glavu, sad gospodine, sada. Gospodine. Neko je, jel neko od vas našao village za bukove? Ne. Ja sam našao village za bez bukova. Ljudi nema kurc. Majke mi mrzu jebem. Koji ste border? Drugi. Ne se ovako ne igra ima. Norveška ili Barcelona? Kad je ovako jadno. 2-0. Ima puno se. Stefane, čeka pobio se na stanicu. Svega samo nema diamonda i... To sam vidite na gorci. Evo, manjša fight. Mi se gađemo. Znaš da ako na stanici nas smiju da udaraju, mi njima ne smijemo da vratimo. Pa logično, neš vraćat profesoru. Ovako ona se udari iz najjače, opali nam burek i mi ne smijemo njima ništa. Pa smo je tukla. Omao što se ovo sranjevi nisam rekao. I to se zove bosanski burek. Znaš ko to opali, evo te. Brate, ali to toliko laguje server, evo? Da. Da, pa vidiš bok da je tek 7 minuta, trebala je biti 15. Edo rekao idem napolje dok se ne vratim da se jak smiri. Kad je to rekao? Za nas. Mamu mu jebe mrtvu. Nemoj, dobar je, beda je bote. Dobar, a? Ko je došao? A, ješ je dobar. A? Ujo. Di? On se vi sađate svaki put. A nije svaki put. Vaše prijateljstvo je završeno zbog 20 eura. Ne, nije. Evo vam porodu backpack. Hvala. Nije. Bruno! Bruno, živi red, uzmi rod ako si živ. Ma imam ja ovoga stringa. Igra li ti se Bruno game? Vidj, ovo je nof! Fuuuuk! Ne igra mi se game, zato što lagujem. Ljudi! Zato što lagujem, vidi, tek je 7. minut. Evo skonto. Evo skonto je glupan. Yes!
Ene me liko kevu, majku mu jebe me postojeću. Umrio sam! Bruno Mate 100 gledalca. Kakav glupan! Znači imate novog teammatea. Evo vam ovaj kak se zove. Znaš koliko mi je ping 200. Bruno stavio sve u lav. Šta stavio u ovu backpack? Evo uzmi ti to i ja idem. Ja neću igrat ovo agresko su meče.